Srpska javna scena nema mnogo ličnosti koje upadaju u definiciju ozbiljnog fenomena. On je definitivno jedan od njih i zato je gost u Milizmu. Danas, Kristijan Golubović. Kristijane, dobrodošli u Alo i dobrodošli u Milizam. I ja sam sada, pošto sam ja Mili, onda sam svoju emisiju nazvao Milizam. I ja sam sada u najavi, dok vi niste došli, rekao da naša scena nema mnogo ljudi koji po definiciji mogu da se nazovu fenomenima. A smatram da ste vi jedna od takvih ličnosti, jedan od takvih ljudi koji je fenomen, pa zašto da ne kažem im, medijskog sistema Srbije. Šta mislite o tome? Pa, zavisi sistem vrednosti kako se kotira sad u ovoj zemlji. Nekada sam bio, ono da kažem, bad guy ili loš momak, pa biti takav fenomen i onda je totalno negativnost, totalno nešto što ne bi trebali da sledimo ili da idealizujemo. Međutim, s vremenom ja sam se menjao. Možda mi to daje to, taj epitet fenomena, zato što sam uspeo da odskočim od onog stereotipnog, lošeg dečka i da se pretvorim u nešto drugo. Sama ta transformacija kroz ceo moj život, postepena ili nagla, je bila fenomenalna i zato možda i zaslužujem eto taj, da kažem, tu definiciju fenomena. Branislav Nušić, naš čuveni komediograf, on kaže da nas sve deli ovako jedna crvena linija i da su ljudi ispod ili iznad te linije vredni nečega. Se slažete sa tim da su ekstremi jako važni i da ne treba biti na toj crvenoj liniji koja kao predstavlja neki prosek? Pa ja bih više nazvao tu crvenu liniju normalno. I sada ako padnete dole, jadikujete nad svojom sudbinom, tu ste u nekom stereotipu patetike, težak život, borba za životom. Ako se uzdignete na tu liniju kao na neko vratilo života, stanete na tu šipku i onda hodate po njoj, onda ste uvek preti ono imati pa nemati, jevrejska pasti dole i vratiti se u taj težak život. E, sada ovo iznad što ste vi spomenuli, to je nešto mnogo bolje, znači da ste učinili za svoj život da bude bolje. Da vam je Bog učinio uslugu ili vas je pogledao ono što se kaže ili imate sreću. Pa idete tom nekom fly linijom ili lebdite iznad proseka. Rekli bi to, rekli bi ovo i ovo. Uvek se gledalo negde da odskočite, da budete na visini u odnosu na bilo koga i na bilo šta u životu. Rekli ste da ste važili za lošeg momka, za momka sa ulice, za žestokog momka. I svi se sećamo, eto ja se sećam, ja sam u ovom poslu 19 godina, jako mlad sam počeo, ali sećam se tog vašeg medijskog proboja i tog čuvenog filma Vidimo se u Čitulji, gde je bio taj vaš govor, rečenice koje su se citirale i to je sve bilo viralno i pre nego što smo imali društvene mreže i to se presnimavalo, prepričavalo i sve to. E sada mene zanima, to vreme kada su priče o vama i kada su informacije o vama mahom bile na stranama Hronike, mahom bile na stranama tim ozbiljnim stranama, crnim stranama, kako se desilo da vi odjednom pređete na stranu zabave? Jer ja ove intervjue do sada svoje sam vodio uglavnom sa pevačicama, pevačima i nekim ljudima koji se bave isključivo show biznisom. Kako jedan bad guy počne da se bavi show biznisom i postaje u jednom trenutku vodeća ličnost savremenog srpskog show biznisa? Ja bih rekao da sam to imao negde u talentu, da se ističem u bilo čemu i bilo gde još od ranijih godina.
Ako u školi trebalo nešto da se povede, bio sam u prvim redovima. Ako je trebalo nešto da se završi, da se odluči ili da se bude ono private hero za nekog i nešto, onda sam ja se nudio i tu sam uvek bio na usluzi. Kad kreneš tako iz obdaništa, pa osnovna škola, pa srednja, pa izađeš na neku stramputicu i kažeš, rasudiš kroz godine muke, pakla ili lošeg izbora i kažeš, ej, pa ovo me čini boljim, ovo me čini lepšim, ovo me čini bogatijim na razne načine, ne mislim samo finansijski, jednostavno talentovan si, rođen si kao showman i samo se prilepi zvezdi pod kojom si rođen. Jesu vas uvek privlačili mediji? Mene su mediji strpali na naslovne stranice od malih nogu pod inicijalima za čuvene telefonske slušalice. Ja sam druga branio od krivične odgovornosti. Ja sam ušao u policijsku stanicu i rekao sam, nije on krao olovo iz telefonske slušalice nego ja. A ja nisam imao potrebe, sam imao svoju teretanu i tada, da ne kažem glupi, policajci su pomislili da sam ja sve one Kettlerove tegove izlio od 100 grama olova iz telefonskih slušalica. Ja bi morao da uništim celu tadašnju Jugoslaviju da bi za jednu teretanu. Međutim, eto, u samom... Pa da kažem, adolescentnom vremenu tada sam već bio previše elokventan i inteligentan, životno spreman da poguram u odnosu na druge ljude 100 puta više i jednostavno oni su mi izgure, mediji su mi samo progurali put ka tome da mogu da plivam i na ovoj i na onoj strani. I na ovoj i na onoj strani. Koja je medijska strana, ajde da kažemo, gora ili gde se bolje osjećate? Da li kada su vas zvali da vas pitaju i da pišu o tom periodu zatvora, o periodu života i borbe na ulici ili ovo sada kada vas zovemo da vas pitamo šta mislite o ovom, šta mislite o onom i zašto ste u reality uradili ovo i da li ćete ponovo ući u reality, šta je gore, šta je bolje? Evo, ja mogu da vam kažem, i slobodan sam, da kažem da mi je tada nekako imponovalo da oni pitaju o kriminalu, o dešavanju na ulici i da ja kao akter, svedok, ili, ajde, član neke grupe, klana, mafije, pričamo o nekim takvim stvarima. Međutim, sad su pregušili s tim. Stalno pitaju za 90-te, stalno pitaju o raznoraznim kriminalcima, o događajima koji su prepričani 1000 puta. Stvorena je jedna geneza međunaroda, totalno pogrešna, sa totalno pogrešnim vrednostima o tom kriminalu i mafijanju. I onda sam jednostavno, ja sam... se istisu iz toga i sad mi smeta kad me stalno pitaju o tome. Više mi prija ovi mediji. Čak i kad onako cinično novinarski me nazovu bivšim robijašom. Prvo, bivši robijaš je uvreda, a nije definicija mog zanimanja. Ja sam završio osnovnu školu, falilo mi je par petica da budem Vukovac, završio sam srednju školu sa jakim ocenama, mašinsku, ja sam diplomirani mašinski tehničar, imam skoro 10 talentovanih zanata u mojih 10 prsti, u rukama i u glavi, od kojih mogu lagano danas da živim ili bilo kada. Tako da, bio sam zainteresovan za likovnu akademiju koju sam upisao, ali taj neki, ajde da kažem, tadašnji revolt prema komunizmu i tim stvarima, sa glavnim profesorom sam bio u totalnom ratu i jednostavno jednog dana sam izašao iz katedre i nikad se nisam vratio, nažalost. Ali vam kažem da mi je mnogo, mnogo povoljnije sada i lepše i ugodnije kad me pitate, ajde o nekim i političkim, i sportskim, i državnim stvarima, i uličnim stvarima, ali na nekoj blagoj formi da dam mišljenje, nego da me stalno pitate o kriminalu i 90-ima. Rekli ste šta vam smeta i postoje mediji koji vas tako potpisuju, ja to pratim i ja to vidim, a kako biste vi volili da vas ja potpišem, recimo? Umetnik. Umetnik, u čemu? U životu. U životu. Ja sam umetnik življenja.
Ja sam dokazao da mogu sa 10 evra da jedem rakove i školjke u najjačoj luki u Monte Carlo. Kako? Pa lepo, na foru, na šmek, na elokventnost, na pričanje tri jezika, na prijatelja, na neprijatelja, na okolnost, na situaciju, plivam. Jednostavno, ja sam taj cepelin i kad pukne u vazduh, on ima rezervni padobran. Dočekat će se. A i ako ne, uvek nekako u vodu upadne. Nikad ne upadne, ne padne na beton i razbije se i tu bude kraj priče. Taman kad dočekaju ono, jao, Kristijan je sad ušao u zatvor, kraj. Kao, našli mi 100 grama droge, nikad mi nisu našli, nikad DNK, nikad nisam bio u toj crkvi da prodajem drogu, nikad nisam uhvatio drogu u ruku, nikad je nisam probao, nikad nisam bio narkodiler. Ali sam jedini i prvi na svetu, planeti, dobio 14,5 godina robije za 100 grama droge koje nisam vidio, koja nije pronađena kroz mene. Optužen sam da sam čovek, monah koji prodaje u crkvi na oltaru heroin maloletnoj deci. Pazite tu optužbu. I sad pored svog tog satanizma ili satanizacije mene kao čoveka, kao ličnost, ja uspem sa osmehom da odležim 8 godina od surove kazne, da izađem napolje, da stvorim jedan brak, jednu kuću, jedan lokal, jedan stan, jedan show biznis i mene i da isplavim iz svega toga. I opet gaze, i opet tovare, i opet je sve. Evo, imam okolnost sada da me optužuju sa trudnom ženom da kradem parfum. To sam hteo kasnije da vas pitam, ali vi sami to pominjete. Vi ste toliko iskreni, vi o svemu pričate i kad imate novca i kad nemate novca i pričate i kako živite i to. Šta je bilo sa tim parfumom? Ajde, vi ste to rekli za alo, ali ajde da ponovimo, da. A po njihovom parfem je nestao. Zadnji put je viđen da ga ja stavljam sa leđa s njima, govori da ga ja stavljam negde. Negde. Znak pitanja. Dobro. I onda sa prednje strane postoji snimak u stvari da ga stavljam u korpu. A ne u kesu, tako? Kakva kesa? U međuvremenu, Kristina, koja drži i drugi parfem u ruci, dvoumi se da li je ostavila u drugom rafu ili ne da je spustila, nije bitno. Parfema nema. Meni nije zujao, meni niko od obezbeđenja nije prišao i rekao, gde je onaj parfem? Postoji taj snimak, možda parfem negde i fali, ali nigde i ništa ne dokazuje da sam ja parfem ukrao. A ja govorim da ja parfem nisam uzao. E sada, to se dešava preko 1000 puta dnevno u svakom DM-u. Od 7 do 77 ljudi kradu. Od sitnice do velike stvari. To su takve, takve okolnosti, svet je takav, ajde u redu. I ja ne bežim od toga da ja neki put, eto kad mogu, ja iz zezanja ili iz nekog dokazivanja, ja sam pun onih, i da danas, kažem, prankova. I danas isto prankova. Pa ne, na primjer, Kristine kažem, ko ti se sviđa ovdje upaljač? A ona ni ne puši. A ona kaže, ovaj Lila. I sad si ti tu i stoji ovako upaljač, i ja kažem, stvarno, ovaj čovjek me gleda ovako, ja kažem... A čekajte, gde sam ja, jel sam ja prodavac ili... Vi ste ili... prodavac. Aha, aha. Ja kažem, jel ti se ovaj sviđa? I pogledam u tebi, ti si pogledao sa strane. I ja ovako kažem, pa dobro, kad ti se sviđa. Niti on vidio, niti ona, ne kapira. I ja izlazim iz radnje i kažem, izvoli upaljač. I ona, pa ti si ukrao upaljač, ja kažem, što da nekad mogu. Ali to je prank. To je David Copperfield, to je 100 dinara. To je 100 dinara, ali ste vi sada svesni da ste vi meni rekli da vi znate da ukradete sitnicu to, i ja dan danas? Ja znam krupno da ukradem. Stvarno? I krao sam dosta krupno i... Dobro, ali je čudno da priznajete da kradete sitnice. Sada. Ljudi bi to nazvali kao kleptomanija, ne. A da, ja sam htio da kažem. To je sprdnja. Za mene je sprdnja, evo, sprdnja je možda i dovela do ovoga da sada stvarno pomisli da sam ukrao neki parfum. Ne bežim od toga da kažem da sam toliki ekspert da bi mogu svaki dan da ukradem 10 parfema i da ali provocirate, vi kažete, mi smo to objavili s mojom koleginicom, ste govorili, ne kradem sitno.
kao, nisam ja kao da sad kradem parfem. Pa s obzirom da imam u optužnici 6300 kartije parfema iz parfimerije u Patri, 1998. godine, što bi sada, 30 godina nakon toga, krao jedan parfem u DM-u? Sem, ajde, iako sam se našalio, ne krao. To je bila sprdnja, to nije bila krađa da se pribavi imovinska korist. Međutim, hejteri i, što ja kažem, novinarčići, ne novinari pravi, profesionalni, koji prosto žude da mene nagaze, da me satanizuju, da nastave s onim šikaniranjem i, ajde da kažemo, omalovažavanjem i umanjavanjem moje ličnosti u javnosti, oni jedva dočekaju da bilo šta ja to uradim. Znači, ja bi sad trebao da se vakumiram i hermetički da se krećem kroz život, zato da neko zlo namera ne bi od mene, od Miša napravio slona za bilo šta da ja uradim. Kristijan je prdno. Wow, bačena je bomba. Zaboravljamo Ukrajinu, zaboravljamo Nagasaki, pa Kristijan je prdno. Otpala vrata, poljuljao se. Tektonske ploče su se pomerile u Evropi. Pa, to mene nervira. Zla namera novinarčića i hejtera da se ja predstavim onakav kakav nisam. Da sada počinjete i da imate nekih 15-16 godina, kako bi sa tim talentima koje ste mi rekli, sa tom potrebom za show biznisom, za tim što ste showman, kako bi sada u ovoj sadašnjoj situaciji pronašli svoj put do javnosti? Ja mislim da vi jako volite javnost, da vam kažem iskreno. Ja vas doživljavam kao čoveka koji jako voli da bude u medijima i kome to prija. I ja ne mislim da je to nešto loše. Zato vas ovo pitam, da ste sada neki mali dečko, 15-16 godina, kako biste našli taj put, da, čime biste se sada bavili, kako gledate na današnje klince i... Ja prihvatam vaše mišljenje, ali iako sam nekada voleo da budem u javnosti, sama taj koncept mi se smučio. Aha, dobro. Prvenstveno što nemam svoju privatnost. Da, je to ono, sve sam dao da postanem poznat, a sad stavljam na očare da me ne prepoznaju. Tako je. Aha. Međutim, ja nikako ne mogu da se zamaskim. Ja sam imao korona, masku, naočare i kačket. I opet vas prepoznaju. I meni priđe 100 ljudi dnevno da se slike. Pa te to važe, znamo, da. Gabariti te to važe. Kako god, eto. Neko je prepoznavao zbog ovoga, neko zbog ono, hod, gestikulacija, visina i tako dalje. I onda počelo je da me guši. Međutim, ja sam nekako toliko multikomunikativan. Moja komunikacija sa ljudima je konstantno neprestana, mislim i na ulici i preko javnih mreža. Ja ne umem da kažem dosta, ne umem da kažem, Kristijane, nađi sebi mir, daj oduška. Evo, ja samo danas, kakav je bio pakleni dan, ja sam vas izbrisao iz mozga. Vi za mene niste postojali, u smislu, jednostavno, kada budem video vašu poruku ili kad vam se budem javio, reći ću, druže, nema ništa od toga, zaboravim. Sa jednom lakoćom da sebi olakšam. Ja nisam mogao od nekog, eto, respekta prema dogovoru, prema datoj reči da vas odbijem. Ne razumem. Ali verujte, prošao sam trnovit put da bi došao ovde, sad sedeo s vama i dao dva sata. Da li će mi ovih dva sata doneti plus ili minus? Neće biti dva sata, obećavam, ali razumem. Ali razumete me. I onda vi na hiljadu načina i na hiljadu mesta se isto tako date. Dobro. A mnogo puta dobijete kofu čistih govana na glavu. Ljudi vas prosto useru i izbace vas tako usrnu u javnost i kažu, e, sada se ti peri javno. Ne negdje sa strane gdje mogu, ajde, toliko, da imam mogućnosti i šanse da se očistim, nego me izbace govnjivog i kažu, bori se. Da se vratimo na pitanje, kako bi mali Kristijan sada izabrao put? Pa, naravno. Pod tom pretpostavkom... Naravno, bio bi vrhunski neki sportista, političar, advokat, lekar. Meni je želja bila da budem
I varirao sam između vojnog pilota i lekara. Šta vas je omelo u tim željima? Omela me nepravda bed lutenena koji je 11-godišnje dete uhvatio za ruku bez ikakvog prava, bez prisustva roditelja, odveo ga u policijsku stanicu, ugasio mu 20 puta cigaru u ruku, izlupo mu duple šamare, oštetio mu je bubnu opnu, vezo ga je za katedru komunističkog kabineta i otišao na teren da ja razmišljam šta sam ja uradio, a ja nisam ništa uradio. Ja sam pobjegao iz stanice milicije sa mojih 11,5 godina, došao mami kod kuće i rekao, zagrlio je, tresao sam se i rekao sam, od danas niko nikad u životu, do kraja života, neće mi pogledati loše, a da mu ne vratim duplo. A kamo li da me dirne? To bed lutenena sam našao posle nekih 6-7 godina, ja mislim. Magnumčinu sam gurnuo u potiljak dok je jeo pljeskavicu 100 metara od stanice policije, odveo ga u šumu Zvezdarsku i rekao sam, sad si ti u mojoj policijskoj stanici. I toliko sam ga mučio i maltretirao, za svaku onu stvar što on meni uradio sa 11-godišnjim detetom. On je meni izbacio na neku stazu da ja biram. Kao dete sam imao 3 solucije. Da zaboravim i da ostanem sa totalnim traumama koje su i dan danas, i to je taj revolt stvorio. Da stvori revolt da postanem tužioc ili policajac koji će juriti bed lutenene, bed polismene, ili jednostavno da budem kriminalac, osvetnik i da vam ja pokažem kako se to radi, ali s ove strane sad. I ispor je pao. Izbor, najkraći put je bilo ono, znate kako, to ti je ulica. Ti krećeš da pretrčiš ulicu. Ti znaš da prelaze automobili. Ali ja sam bio dovoljno kuražan i hrabar da preskučim haubu automobila i da pređem na tu stranu. Kad sam prešao na onu drugu stranu, a nisam nastradao odmah na početku, onda to je, da, onda, onda znači je mogu. To. Ja sam jednom rekao Legi davno, ti si ušao u Black River ili Black Water i ti sad plivaš, ti se vata za granje, za žbunje, za ovo i ono, ti pokušavaš da dođeš. Po neki put i stojiš, ali toliko je strma ta ivica, age, da izađeš napolje na kop, da ne može, el neko će te uvek gurnuti od neprijatelja, dušmana ili ti oponenta u tomu svemu što radiš. Ili će jednostavno struja i dalje da te vode. Na kraju te vode je vodopad. Retko ko je pao sa viktorijanskih vodopada i da je ostao živ. Da se nije udavio, ostao invalid, umro, otišao na doživotnu robiju. Na neku žalost, ali na sreću, on je otišao na doživotnu robiju i sreli smo se tamo i ja kažem, ja se sećaš tada kad smo kao deca govorili da ćemo pobiti ceo grad. Imali smo samo 13 godina, gledali smo pobednika Beograda, kao Tom Sawyer lupali stopalima u Dunav i rekli, jednog dana ćemo ja i ti ovaj ceo grad da očistimo. Da očistimo. Mm-hmm. Od bagre. Ne mislimo, dobro, naravno, ljude da ubijamo, i djecu i žene i normalan sistem. Nego mislili smo na kriminalne oponente i ono, znaš. I u tom momentu nismo bili svesni koliko će sudbina, život, istorija da ide u tom pravcu i da se to donekle stvarno i desi. Ali kad smo došli u zatvor, ja sam rekao, seti se toga, pogledaj sad ovu situaciju i šta smo mogli. Mogli smo sve, a izabrali smo najgore. Gde se teže uče lekcije i polažu ispiti? Na ulici ili u zatvoru? Definitivno na ulici. Na ulici imate mnogo dobrih i loših izbora. U zatvoru nema. Presvišeni ste činom i sva su vam, odsečena su vam krila i noge. I vi tapkate u mestu i borite se jednolinijski za život. Da preživite, da prežive vaši. Manje uticaja imate na ljude, manje mogućnosti da bilo šta uradite i manje volje za životom. Ako tu nađete volju za životom,
za treningom, za lepim stvarima, za budućnošću, za stvaranjem nove porodice, novog početka, vi ste uspeli. Vi ste sami sebe prevaspitali ili resocijalizirali. Ako to ne uspete, izlazite kao debitus, delikvent, koji može samo gori i gori da bude... Problem da, da ulazi. Kako ste pristali da prvi put uđete u reality? To me jako zanima. Samo novac ili želja da, što bi se reklo po znacima navoda, operete svoj lik i delo i da se predstavite u nekom drugom svetu? Ja sam došao iz inostranstva, pa da kažem, prilično debelog džepa. Negde sam imao oko 150.000 evra. Kada me je Željko Mitrović, moj prijatelj, po privatnoj liniji, nikako službenoj, nazvao i rekao, da li bi želeo da se oprobaš u realitiju? Ja kažem, kakvom realitiju? Pa kaže, reality program Farma. Ja sam se zezio, ja sam rekao, znaš šta, ja sam slab na obaraču. On kaže, šta ti to znači? Pa rekao, ne valjale devojčice su tamo, ne valjali ljudi, k***ve, lopovi, k***vi, ja tamo ako uđem, od mene možeš svašta da očekuješ, molim te, nemoj, mene nisam ja za tu priču, to ti je kao zatvor, ali pod kamerom se javno... Zatvor na televiziji. I on kaže, pun si entuzijazma, dobra je lova, mislim da te narod gotivi na svoj način, dobit ćeš dobru publiku, pokaži sebe, ti imaš mnogo druge talente, šmeker si, uđi i pokaži se. Ja sam. Nije to ponuda koju ne možeš da odbiješ, nego taj moj fenomen u meni uvek kaže, probaj. Nije to droga. Nije. Ja gledam na drogu kao govno. Znam da smrdi, znam da je štetno, znam da mogu da umrem od njega i da se razbolim. I zašto bi ga ja probao? Tako je sa drogom. Ali ovo je biznis. Ovo je show biznis, ovo je show. Ja ga rado prihvatim. Jer to mi je i neka vrsta takmičenja. Ja sam ušao tamo i pokazao da sam u stvarima što život znače bolje od drugih. I dobio sam tu publiku koja nije znala Golubović Kristijana kao radnika, kao pedantnog momka, finog, elokventnog, talentovanog. Nego, wow, sirovina, nabildovana, istetovirana, udara, bije, juri, siluje, ubija. Pa to je apsurd koji je pukao kao mehur sapunice kad su ljudi mene videli 24 časa. Kad jedem, spavam, serem, pričam, plačem, smejem se. Sve celokupno meni je reality dono objašnjenje ličnosti u masi. Znači, mene je objasnilo toj masi koja je imala predrasude, loše mišljenje o meni, da li su im ono mišljenje u stvari koje ja u stvari jesam. I onda još dva puta, ali tako? Ne, još jednom. Kako? Još jednom. Jesmo imali koju farmu? Zadrugu četiri. Tako je. Imali smo farmu šest i zadrugu četiri. I onda me pozvao drugi put. Kaže, prvi put si promašio šansu, iako si bio i moralni i svakakav pobednik, sam si sebe diskvalifikovao. Ja bi te zamolio ovaj put da budeš još bolji, na višem nivou, sad ti neke stvari nisu potrebne, imaš i iskustva. Pa navali, druže, evo ti, bilo je mnogo povoljnija cena, mnogo povoljniji aranžman. Željko je jedan šmeker, čovek s kojim pričam kao sa bratom, prijateljem, kumom. Čoveka koga znam 30 godina i nemamo taj strogo poslovni odnos. Slobodniji sam s njim da pričam kao drug sa drugom ili brat sa bratom, nego kao sa direktorom, predsednikom Pinka ili ovo ili ono. To mi daje tu slobodu da malo i kažem. Hoćeš show, hoćeš Frank Sinatra, plati, brate, Kićanović, ja ti dam maksimum, pa dokle stignemo. I on onako olako, jao, nemoj samo i ovaj put da moraš da izađeš pre vremena.
greota bi bilo, jer ljudi žele da te gledaju. Da se ne lažemo. Žao što niste pobedili u nekom realitiju, što niste bili prvi. Sve okej, moralni pobednik i to sve, i publika i to sve, ali na prvom mestu niste završili. Nisam. Ali vam žao? Znate zašto mi je žao? Samo zbog podrške, zbog ljudi koji su verovali u mene. Zbog mene nije mi uopšte žao. Jer u oba dva slučaja nisam uradio ono što mi se stavljalo na teret. I oba dva realitije su pokazala moj život kakav je nepravda. Čista nepravda. Verujte mi, ja sam kao nasrnuo na Miljanu Kulić. Na Miljanu Kulić koja je mentalno poremećena, povredila fizički, snažno povredila mnogo osoba u realitiju. 100 puta diskvalifikovana, 100 puta vraćena. Ja ne znam po kom zakonu ona boravi suda sem u ludnici. Ali ja opet i gotivim nju i pomagao sam joj to. Ja razumem show biznes. Treba nam je ludaka. Show must go on, but dobro. Nemoj da idemo iz krajnosti u krajnost. Neko je zaista opasan, a neko je kao ja kontrolisan opasan. Šta radite ovih dana? Saznali smo da je Kristina trudna. Je li to sada sve okej? Okay? Kristina je trudna 3. mjesec, idemo na... Lepo i dobro, pol deteta ćemo saznati za par dana. Uradit ćemo još mnogo testova da potvrdimo zdravlje i lepotu koja napreduje i sreću. Vi rušite tabu one narodne, najviše se vole prvo dete i druga žena. Vi ste u realitiju upoznali 3. ženu, je li tako? Kristijan i Kristina gotovo bajkovito da deluje, je li tako? Jeste verovali nekad da ste partner, kada se... Pa nikad, ja... Kada vam je neko pričao, rekli biste mu da vas lažu. Ma ja prvo sam bežao od devojaka koja se zove Kristina. Imam sestru Kristinu, inakako mi je bilo neprijatno da se ljubim s nekim u usta ko se zove Kristina, imam sestru Kristinu. Razumem, dobro. I zato sam bežao iz tog razloga. Ali eto, sve je moguće. Sve je moguće. Ona je mlađa od mene 27 godina, ja njenu majku koja je 10 godina mlađa, mene zovem Kevo. Mislim, ja njenom tati kažem, gdje si spale, dobar si ti, nisi ti loš, samo izgledaš kao da si mi stric. Znaš, i onda on nasmeje, ali ja imam te fore, ja sam takav, ja ne mogu da izađem iz moje... iz moje ličnosti. Ja mogu da promenim dlaku, ali čud nikako. Dobro, i kako je Kristina? Kristina je odlična. Juče smo ušli u jedan projekat, uzeli smo radnju za hranu, domaću hranu i cheesecake-ove. Preselili smo njenu porodicu u Beograd. Porodični posao sa hranom kreće za koji dan. Bićete obavešteni, doći ćete tamo, napravit ćete i vi malo, eto, da kažem, reklamu za nas, toliko zaslužujemo. I da probate najbolju hranu momentalno. Će biti i slatko i slano? I slatko i slano će biti. Hoće biti zdravo, živo, kako sada ovo sada, vegani i te fore? Ma ne, bit će toliko zdravo, toliko domaće, kao kad vam mama i baka kuvaju. To je bitno. Taj šmeh... Kako će se zvati? Bauk. Bauk? Da. Dobro, dobro, hrana pa bauk. Hoćemo da vas gledamo opet u realitiju. Sad smo u nekim, pa da kažem, jakim pregovorima, pa ćemo vidjeti, premerit ćemo koliko bi nas to koštalo energije, vremena, a koliko bi nam donelo Kičanovića, pa da pružimo publici po 3. put, što se kaže, 3. sreća. 3. sreća. Najlepši šou ikad u ovoj zemlji. Dobro, ja vam se zahvaljujem što ste došli ovde u naš ring i mislim da smo shvatili da je vaš život bio jedna borba. A možda vas borbe i čekaju? Borbe uvek čekaju. Je li tako? Evo, dolazi dete, morat ću da se borim sa pelenama, sa plačem, sa njegovim grčevima, sa prvim zubićima, hodanjem, biciklama, skejtovima. Nije da je to nešto što već niste imali. To su slatke borbe. Dobro. Hvala vam. Samo da ne budu loše. Hvala vam. Hvala vam.